Mesec Ramazan svi muslimani provode u postu, molitvi i praštanju. Ramazanski post traje 30 dana i završava se sa pojavom mladog meseca. Kraj meseca posta Ramazana obeležava se Ramazanskim bajramom i bajram namazom, odnosno molitvom koja traje 4 dana. Ovo su neki od najčešćih običaja koje naši sugrađani poznaju. Međutim, ima i onih koji ne znaju ništa o ovom velikom islamskom prazniku. Pa znam da je to praznik veliki i da se to tradicionalno, da se to poštuje, neki poštuju, naši ne poštuju, ali ja svačaju tradiciju, svače treba da se ispoštuje, da ne bi zamerali jedni drugima i eto, nekim je na zdravlje. I znam da se to posti, da to kako se noć u danju nešto jede, ne jede, i eto, meni je to lepo. Znam da je to muslimanski praznik, da traje mesec dana, da su oni samo preko, posle, kada zađe sunce, da mogu da jedu, obedu i tako dalje. Da su veliki vernici, eto. Od ujutru, odnosno ceo dan, oni to poste, odriču se i hrane i svega ovako. Znači, ceo dan u molbi provedu. Slavu slavim Svetog Jovana, tako o tome ne znam ništa. A svaka čast, poštujem njihovo. Slavu se razumem u muslimanski praznik. Znam da ga slave mesec dana i da ja mislim sad ovi dana. A ovako nešto preciznije ne. Ne pridajemo tako važnost tim razmiricama. Mi, ajde, ko se hoće nek se svađa, a uglavnom obični ljudi to poštuju. Ako imaju šta, ako ja imam dobrog prijatelja, zašto da se odričem prijatelja ako on se krsti ili sa tri prsta ili sa cijele šake. Misli bi na levo, na desno ili sad levo, da sa desno na levo da završavaju mol. Mislim, kad se prekrste, ili tako? Sad je Ramazanski post koji traje do 5. jula počinje uglavnom Ramazan i post koji je u razmaku od 9 sati toliko traje, od 6 ujutru do 3 noći, ja mislim da je kada je sehur i kada je iftar, taj veliki razmak. To je jedan od većih muslimanskih praznika, pored Bajram, Kurban Bajrama. Upravo iz neznanja ljudi često dođu u neprijatnu situaciju jer ne znaju kako da se ponašaju kada se nađu u društvu muslimanskih vernika. Muftija Vojvođanski objašnjava da ne postoje nikakva striktna pravila po kojima bi građani trebali da se ponašaju, već da je to stvar ličnog osjećaja. Pa su tako česti slučajevi da komši i prijatelji muslimana za vreme Ramazana ne praktikuju konzumiranje hrane i pića u njihovom prisustvu, kako ih ne bi doveli u iskušenje. Ne treba koristiti ružan govor, ne treba ga provocirati, pogotovo ne navoditi nekoga koji je musliman na temu koja nemoralnih stvari, razgovora i tako dalje, jer taj ružan govor nije samo dovoljno da mi gladujemo i da žeđujemo. Ukoliko nismo ukrotili svoj jezik, kako rekao, svoj ružan govor, svoje ružne misli i sve ostalo, ako nismo to usredsredili i u tom pravcu, znači da slobodno mogu reći da posti, da poste i naše oči, i naše uši, i naše ruke. Osnovna ideja jeste, kako je rekao, da sve što je zabranjeno, oči ne vide, uši ne čuju, usta ne izgovore. Ako se to ne ispoštuje, uzaludno je svo gladovanje i žeđanje, zaključio je Ziljkić.